Ti ne možeš da nađeš čoveka da radi, otima se, bukvalno, to treba Srbiji. I to je Srbija postala. Ali uvek postoje i oni zli koji gledaju uspeh Srbije. I gledaju ove što rade dobro, kao, ma daj što da se ja tu malo ne ogrebem. Ili da podmetne nogu. Pa druže, nećete se ogrebati od mene. Od mene se nećete ogrebati. Ja sam se, mogu reći, dovoljno namazao u životu, da uvek imam odbranu za sve i da imam uvek prave ljude u sebi. A šta se onda dešavalo između vas i Lepomira Bakića? Negde Lepomir Bakić je dospeo u javnost kako komentariše vas i skoro je bilo kada je počeo da iznosi razne tvrdnje. Sad, šta je tu istina, šta nije istina? Kakav je vaš odnos? Ja ne bih puno davao značaja tom čoveku. Mislim da je potpuno nonsens pričati više o njemu. Ali poštujući ovu televiziju i vas, izneću par stvari. Prvo, on je bio i gostovo kod vas. Bez cenzure, što on priča cenzura, on je bio gostovo. Mislim da je bila cenzura, ne bi se vidjelo da onako plače i pravi budalu od sebe, ali dobro, to je njegov izbor. Znate šta je suština? Mislim da njemu treba stručna pomoć. Zaista to mislim. I želim mu sve najlepše i najbolje u životu. On misli da sam ja njega kao namestio za ovo. Ne, ja sam samo sprečio trgovinu steroidima u mojim teretanama. Jer ne želim da se deca truju steroidima. I ne želim da ko hoće od matorih da uzima i drogu i da pije i da... Ma radi pre ti druže šta hoćeš. Ali kad je on prodao mom sinu i njegovim drugarima, pod izgovorom da su to prirodni preparati, kad je on počeo da nudi po teretanama, njegova kriminalna grupa je ozbiljna. I oni su, naravno, hteli na lep način da uđu u najveći lanac teretana. Jel' tako? Da. Čak sam imao ponudu i od nekog njihovih šefova da kao oni uđu, što sam odbio. Sada, oni takođe u nekim strukturama policije i vlasti imaju svoje ljude koje podmićuju, ne bili diskreditovali Ahile, jer nisu svi uhapšeni, nemojte zaboraviti. Znači, nisu svi uhapšeni. Oni imaju ljude u upravi policije, u raznim, u poreskoj. Znate kako? Doneseš 50-100 evra, svašta se dešava. To smo pričali, dobri i loši. Dobri i loši, tako je. I oni sad gledaju da diskredituju Ahile sa mnogima drugima. Koristeći političke kontakte i ostale, jer je njima palo. Oni misle da sam ja njih namestio. Bože, sačuvaj. Oni su sami sebe namestili. Ja sam samo javno rekao, kao i moj brat i ostali naši saradnici, da ne želimo i ne dozvoljavamo da se prodaju anabolički steroidi u našim teretanama. Znate šta? To je trn u oku. Kao što sam imao na vratima. Sale, šta tebe briga? Pusti da se valja belo. Ma neću da pustim. I ekseri. Ne možete kod mene da radite. I onda mi je tada, sad pravim paralelu, davnih godina došao čovek ozbiljan, mangup, i rekao mi, slušaj, Sale, ne mogu više da te štitim. Spreman si da ideš, kako oni kažu, u Argentinu, nije... Za Kanadu. Za Kanadu, tako je. Zato što ne dozvoljavaš da se rade, šta onaj simetrija mrsi, kao idite, skinite ga i to je to. I onda sam se ja povukao iskreno. Tada tih godina, to je bilo, da neko ne protumači drugačije, pre ove vlasti, su oni bili povezani sa strukturama iz policije i vlasti i jednostavno su po beogradskim lokalima hteli da rasturaju drogu. Uzmite 50 lokala pa vidite koliko može se proda kad pita tamo, jel imaš malo da doneseš, konobar pita ovog iz obezbeđenja, iz obezbeđenja kontroliše sve i da. Da. I uvek imate i dobro i loše obezbeđenje. Ja imam mnogo drugova poštenih koji rade obezbeđenja. Mnogo. I do čega dolazimo? Do toga da mi suštinski imamo uvek dobra i zla, ali tako? Da. I sa Lepomirom je došlo do tog konflikta kada sam ga izbacio iz teretana svojih. On je krenuo da me pljuje i tako dalje, pa nam je neke podcaste, gluposti priča tu. Kaže da sam ja predsjednikova pudlica, policijska pudlica, ne znam čemu to. Ja nisam ničija pudlica, ja samo podržavam napredak Srbije. I ja ne želim da se uopšte mešam u političke stvari. I niti sam imao neke zahteve od poštenih ljudi,
i ne znam zašto ide ta priča, ali znate kako, on uvek ima pravo da se ljuti jer je u ovom slučaju on ispao, zna se šta. Meni ga je žao, zaista mi ga je žao, jer zna da sam mu bio pružio ruku da dođe u Ahilej, da bude deo Ahileja, ali ne možeš da budeš u Ahileju, a da prodaješ steroide ili sutra drogu ili nešto. Znate kako? Kaže, pa kako si ga pustio da bude tu, kako ne znaš ovo ili ono? Pa čekajte, pa ne može direktor neke kompanije da zna šta mu se dešava u 30. delu od te kompanije. Da. Jel predsednik, na primer, da li bivši, sadašnji ili budući kriv što ne zna šta mu se dešava u Požegi tog trenutka? Pa nije taj predsednik vidovit pa da može sve da vidi. Ja sam predsednik u mojoj kompaniji. Pa ne mogu ja da znam šta mi se dešava tamo. Kada sam ja provalio šta Bakić radi sa svojom grupom i razgranatom strukturom, ja sam ih odmah najurio. I oni sada daju određenim pokvarenim policajcima i ostalim ljudima, ja mnogo volim policiju, da se odmah razumemo, ali pričam da uvek imaš pokvarene, je li tako? Podmićuju ih i daju im pare, ne bi li nešto diskreditovalo Ahilej. I u Poreskoj sam našao informacije da to rade, Ministarstvo finansija, preko svojih ljudi, a to je uvek rade preko 6. struje. Kako? Negde u Berlinu ili Dubaju, pošto mu je pala roba, ili tako nešto misli da sam ja, on pošalje emisara koji dođe kod Pera kod Mike, Mika kod Žike i on dođe kod tog nekog državnog službenika, ponudi mu pare, ne bi li uzo nešto da uradi Ahileju. Ali ja pratim to. Znam kuda idu jer ne znaju koga ja imam tu blizu. I ne znaju šta ja. I sve pišem, i sve snimam, i sve ako dođe moment za to i bude trebalo, uvek će se objaviti. Hoće to naći u knjizi? Šta? Da, to se nalazi u knjizi. U knjizi neće biti pomenuta sva imena, radi zaštita podataka, ali će jasna struktura biti, a moja saznanja su deponovana tamo gde treba. Znači, sva saznanja o tim svim godinama ovih pokušaja preotimanja Ahileja, preotimanja dela Ahileja, moje komunikacije sa određenim ljudima, i svi ti spisi stoje tamo gde treba na više mesta, čak i u mojim video zapisima, pošto ljudi misle da postoji samo pisani trag, kad čovjek nešto radi, ne, postoji i izjave, i to će biti jedna lepa i čitana knjiga, koja će se zvati Ahilej. Sve Ahilej. I sve o Ahileju, ali suština je što taj napredak, oni kažu brzi napredak, ne trpe ljudi jer smo mnogo bitni, kao, znate. I što je mnogo njih dolazilo, ne bi li nas izreketiralo. A opet kažem, neće onda dođe, kaže, Stale, daj pare, jer će da dobije pesnicu. Razumete? Nego na perfidan način, šaljući razne poruke, inspekcije i tako dalje, gledaju da iskonstruišu priču, ne bi li ti izvukli neke pare. Pa nećete izvući. Nećete. Nikada. Nikada. Ahilej je sam stamen, ne politička organizacija, sportska organizacija koja se bavi promocijom sporta, zdravog načina života i ishrane, koja se bavi raznim segmentima sportskog života i bavi se društveno korisnim radom i, naravno, zarađuje.